Pomaže Bog, dragi moji. Prije svega, želim da vas pozdravim i da podelim jednu lepu energiju sa vama i u toj energiji da vam se zahvalim svima što pratite moj kanal, što delite moj video, što smatrate za bitnim da komentarišete pa da zajedno iskomuniciramo neke, kako vaše, tako i moje nedoumice. Ja vam se zahvaljujem se na vašem interesovanju, pa sam u mogućnosti da svima vama delim Biblije i da šaljem. Jednostavno, ja mislim, već, hvala Bogu, nekoliko stotina komada sam ja poslao. Tako da, dragi moji, hvala vam na tim blagoslovima, jer nemojte zaboraviti, imamo samo ono što drugima damo. Tako da i u tom kontekstu želim s vama da danas podelim jednu nedoumicu, a ta nedoumica je jedna stegnutost u životu koju imamo, a imamo tu stegnutost baš zato što ne možemo da predvidimo šta će nam se dogoditi. I zato na neki način pristajemo na laž. A laž je sve ono što mislimo da možemo da osiguramo. Laž je sve ono što mislimo da ne spada u domen naše vere. A ja vam kažem, dragi moji, da jedan običan put do Niša mora da bude uključena vera. Inače, vi ne biste napuštali stan, da nemate veru da ćete stići tamo. A baš zato što imate tu veru, vi napuštate stan, dragi moji. I baš zbog toga što je to jedna podrazumevana radnja, vi niste zahvalni za tu radnju, kao i disanje. Samo zato što je automatizovano, da li to znači da ne treba da cenimo vazduh koji dišemo i život koji imamo. Tako da, dragi moji, u tom kontekstu, da nije sve onako kako izgleda da jeste i da zapravo je to jedna laž, kada mi ubedimo sebe da možemo da predvidimo. Ispričat ću vam jednu priču, shvatate. Priča glasi ovako. Jedan kralj je mnogo voleo lov. I bio onako pasioniran ljubitelj lova i odlazio bi sa celom svitom, kako je već to u tim nekim danima bilo ranije, cela svita, pa onda kučići, pa konji, pa razumete, hajka, pa čeka, kako već ide lov. Međutim, došlo je do jednog nemilog događaja. Naime, sluga tog kralja, adjutant, paž, vrlo blizak, dakle, je slučajno opalio puškom i razneo svom gospodaru, kralju, razneo prst. Prst, dragi moji, prst. I možete misliti, celovoj durma uhvatili ovog, odmah uhapsili, mislim, uhapsili ga. Cela svita se povukla, došli su u dvorac, kralj je pozvao tog slugu i rekao da je bezobrazan, da kako je moguće da to nije pazio, kako on sada bez prsta, mislim, i zbog toga, međutim nije hteo da ga pogubi, nego ga je bacio u tamnicu. Kaže, pošto ja ću živjeti ceo život bez prsta, tako i ti celog života idi i budi u tamnici, jel? Što bi rekao, gde plačiš krv od zuba. I tako bude i prođoše meseci i godine i ta rana zacijeli, jel? I kralj, ko što rekoh, bio je pasionirani ljubitelj lova, ponovo kupio, da kažemo, tu ekipu, pratioce, kučiće, konje i jednostavno krenuli su u malo egzotičnije delove kraljevstva da love. Međutim, u tim egzotičnijim delovima kraljevstva su bila neka divlja plemena. Tako da to jedno divlje pleme je sačekalo bukvalno te ljude i napravilo im zasedu i ulovilo ih. To je bilo pleme ljudoždera. I to pleme je sve te ljude uhvatilo, zarobilo i spremilo, da ih odvuku do sela, da ih pojedu. Međutim, kralja jedino nisu, jer su, kaže, on je roba sa greškom, nema prst i onda nije, to je loš znak.
tako su govorili ti iz plemena, Loš znak, i pustili kralja. I kralj, onako ni živ ni mrtav, se nekako dogega do dvorca i prvo što je uradio je da je pozvao svog slugu i izvinio mu se i rekao mu šta je bilo i opet mu se izvinilo i kaže: dragi moj, oprosti, ja sam ti pogrešio, a kako bih rekao, to što si ti uradilo je meni spasilo život. Zato išti šta god želiš, ja ću ti dati. A sluga mu kaže ovako: kralju moj, gospodaru dragi, zaista mi ništa nisi dužan, jer da ja to nisam uradio i da me ti nisi stavio u tamnicu, mi bi zajedno išli u lov i onda bi ti divljaci pojeli mene. Pojeli bi mene, kao i tebe. Tako da, zaista ništa mi nisi dužan. Učinio si i ti meni, kao eto i ja tebi što sam učinio. Tako da, dragi moji, eto, poruka te ove priče je da ništa nije onako kako izgleda da jeste. A mi u današnje vreme, dragi moji, smo upravo to zaboravili. Zaboravili smo da očekujemo neočekivano. Zaboravili smo da se uzdamo u Božji plan, koji ne možemo da predvidimo, ali zato možemo da se predamo, da se prepustimo. To možemo i upravo to, dragi moji, ne radimo. Ne radimo u svojoj potrošačkoj zanesenosti, gde mislimo da možemo da predvidimo, gde se hvatamo palijativa, odnosno televizora, odnosno realitija, odnosno svih onih nebitnih stvari koje nas podsjećaju da je ovo danas isto kao i ono juče što je bilo, pa će samim tim i ono sutra biti tako. Da, tako smo sebe ubedili u to, ali to je laž, dragi moji, jer to nije tako. To bukvalno nije tako. I evo sad, pošto su tako lepi slušalci, fin auditorijum, ispričat ću vam još jednu priču. Duše, radiš se o zen monahu, ali ajde, nije bitno, nek bude naš monah. I bio je u selu neko monah, onako van sela je egzistirao. I živeo i podvizavao se i sve to. I seljani onako, kao seljani, raduju se, jel, imanju, odnosno nemanju svog poglavice, jer od njega mnogo zavisi kako će se u tom selu funkcionisati. I uglavnom ti seljani počeli da se raduju, jer taj poglavičin sin je napunio punoletstvo i dobio je lepog vranca i on sada jaše, jel, ko što u pesmi Miroslava Ilića, jaše, jaše, jaše i on baš lepo jaše i tu i onako baš je naočit mladić i sve to i oni poneseni svim tim otišli kod tog starca, jel, monaha van sela da ga obaveste i da, eto, da se pohvale, da tako kažem, jer sad će i poglavica bude zadovoljen i onda će celo selo da ima benefite i tako dalje. I uglavnom oni to izlože tom monahu, međutim starac kaže na sve to što je čuo, rekao je samo jednu reč, a to je vidjet ćemo. I onako, tom hladnoćom malo zbunjeni seljaci se vratiše svojim domovima i nastaviše svoj svakodnevni život. Međutim, prođe nedelja dana i taj lepi mladić, padne sa tog lepog konja i polomi obe svoje lepe noge. I ti narod onako baš izbezumljen, vrlo su voleli tog mladića, ali pre svega znali su da sad taj poglavica neće biti lepog raspoloženja, što znači celo selo će ispaštati. I uglavnom oni opet odoše kod tog monaha van sela, da mu se požale, da se iskukaju, da bla bla. I taj monah, kad ih je čuo sve, celu vest, monah je rekao, i opet samo jednu reč, vidjet ćemo. Onako sad zbunjeni nedostatkom empatije od tog monaha, seljani se vrate u selo, i počeše ponovo svoj 24/7 život i međutim ne prođe 2 nedelje kad ta zemlja ode u rat.
izbije rat u toj zemlji i svi vojno sposobni su mobilisani. Svi, ali ne i taj mladić koji je polomio obe noge. Dakle, svi oni će verovatno poginuti, ali ne i taj mladić koji je polomio obe noge. Tako da, ti seljani, jednostavno rezignirani tom, da kažemo, tim neočekivanim obrtima, poželili su to ponovo da podele sa svojim monahom, otišli su van grada, rekli mu sve to, a taj monah im je rekao opet samo jednu reč, a vi pogađate koju? Da, rekao je, vidjet ćemo. Tako da, shvatate, vidjet ćemo. Znači, ne može da se predvidi i nije sve onako kako izgleda. Blagoslov može da bude prokletstvo, prokletstvo može da bude blagoslov. Nemojte zaboraviti onu ultimativnu priču iz Novog Zaveta, razbojnik na krstu koji prepoznaje Hrista i koji poslednjim, dakle, izdisajem svog ovozemaljskog života kaže: Gospode, seti me se u carstvu svome. A Hristos mu kaže: zaista ti kažem, danas ćeš biti sa mnom u raju. Shvatate, taj razbojnik je tu, na tom krstu, prepoznao Hrista. Shvatate, ali da nije radio to što je radio, ne bi završio na tom krstu i ne bi prepoznao Hrista. Razumete? Zbog toga Hristos i kaže: ne sudite da vam ne bude suđeno. Razumete, jer ne vidite širu sliku, niti možete, niti bilo ko od nas može, ali znate šta možemo? Možemo da verujemo. I znate šta još možemo? Možemo da se prepustimo i znate šta možemo, a to je da očekujemo neočekivano i onda da naš život bude naša avantura. Shvatate? Dragi moji, ta avantura jeste život vredan življenja, gde vi nećete da plovite tuđim životima u realitijama raznim, nego ćete imati vlastiti život, vlastitu arku. Arku, dragi moji, za spasenje i za večnost koja počinje danas, u tom trenu kada shvatite da ne znate, ali da želite da verujete i da verujete. Tako da očekujte neočekivano i blagoslovio.